kašnjenjem u plaćanju poreza građani su do sada rizikovali da plate kaznu od 50.000 dinara. Sada je taj iznos smanjen na 5.000 dinara. Za vlasnike firmi ranije je bila predviđena kazna od 150.000, a sada je to smanjeno na 100.000 dinara. Počela je i primjena zakona koji poslodavcima omogućavaju poreske olakšice prilikom zapošljavanja novih radnika, a građanima da više ne plaćaju taksu za prijavu prebivališta novorođenčeta. Od 1. januara povećane su akcize, ali nadležni tvrde da za sada nema bojazni da će na samom početku godine doći do poskupljenja goriva. Akcize za bezolovni benzin povećane su sa 50 na 52,5 dinara po litru, a za gasna ulja sa 50 na 54 dinara. Po mnogim analizama ili prognozama očekuje se da će u toku ove godine cene nafte na svjetskom tržištu i dalje padati, ako bi to zaista bilo i ostvareno. Onda povećanje akciza ne bi trebalo da utiče na povećanje cena derivata, što naravno ima za posljedicu da će i stanovništvo onda moći da kupi čak i benzin po nižim cenama, a naravno to važi i za privredne subjekte, prevoznike, jer od cene benzina i od cene i visine akciza zavisi će i cene prevoza, a od cena prevoza često mnogi proizvodi moraju da povećavaju svoje cene. U novoj godini građane Srbije dočekali su i promijenjeni uslovi za penzionisanje žena. Njima će biti potrebna 61 godina života i najmanje 15 godina staža za sticanje uslova za starosnu penziju. U prevremenu starosnu penziju sa 40 godina radnog staža muškarci će od sada moći da odu ako imaju 55 godina i 8 mjeseci života. Žene sa 37 godina radnog staža moći će da odu u prevremenu penziju kada napune 55 godina života. Pravljenje spiskova sa imenima izbjeglica kojih na teritoriji Srbije trenutno ima oko 1000, kao i izdavanje odgovarajućih dokumenata, inače se i obavlja u Preševu. Odluke Slovenije i Hrvatske da smanje kapacitet vozova za izbjeglice odnosi se na Srbiju, a i naša zemlja će istu odluku primeniti i na Makedoniju, kaže ministar Vulin. Smanjenje broja samih migranata koji ulaze u vozove iziskivaće povećanje broja vozova od strane Republike Hrvatske i to je nešto što očekujemo. U skladu sa odlukama Slovenije i Hrvatske mi smo obavestili vladu Republike Makedonije o novom režimu. Očekujemo da će se vlada Makedonije prilagoditi upravo ovim zahtevima. Vulin je obišao i dom za decu i omladinu ometenu u razvoju u Veterniku, gde je puštena u rad senzorna soba namenjena za terapiju štićenika doma koji imaju problema sa orijentacijom. Svi zajedno bi ove 2016. godine morali da vodimo računa onima kojima je pomoć potrebna. 2016. mora da bude godina solidarnosti, godina u kojoj ćemo zajedno prevazilaziti probleme, godina u kojoj ćemo zajedno moći da Srbiju činimo bolje mjesto za život. Tokom 2015. iz Republičkog fonda za ovaj dom izdvojeno je 9 miliona dinara, dodao je Vulin, a u 2016. kada bude završen i proces licenciranja, prema njegovim rečima, dom će raditi po najvišim mogućim standardima. U posljednjih godinu i po dana nije bilo ni jedne oslobađajuće pravosnažne presude za uhapšene, niti je tužilaštvo odbacilo i jednu optužnicu, objašnjava Stefanović. On kaže da kada se prikupe svi dokazi, tek onda se sprovode akcije i poručuje građanima da se ne bave kriminalom i korupcijom i neće imati razloga za brigu. Svi oni koji su se ogrešili o zakon, a prikupi se dovoljno dokaza da budu sumnjičeni, policija će sa tužilaštvom raditi svoj posao i ove akcije će biti. Da li će oni biti u ovom ili onom trenutku, to zavisi od tužilaštva kada proceni da smo prikupili dovoljno dokaza za to da istraga bude kvalitetna, odnosno da istraga bila kvalitetna i da imamo kvalitetan postupak pred sudom. Istovremeno, Stefanović kaže da broj onih koji će u okviru racionalizacije otići iz MUP-a neće prelaziti 1400 ljudi, dodajući da će se tokom ovog mjeseca znati i ko odlazi iz njegovog kabineta. Racionalizacija u okviru koje će najveći teret podneti administracija, kako kaže, neće uticati na bezbednost zemlje i kvalitet rada policije. Racionalizacija mora da se uradi. Kao ministar sam prihvatio taj posao na sebi jer to je nešto što ministar mora da završi i to je jeste težak posao i nije laka mera, ali građani nas plaćaju da donosimo one poteze koji
pravi rezultat. Stefanović kaže da je njegov resor u 2015. obeležio efikasan rad, što dokazuju rekordne zaplene narkotika i hapšenja najvećih narkobosova, kao i članova organizovanih kriminalnih grupa u Srbiji. Kao jedan od izazova za narednu godinu, on vidi suzbijanje nasilja u porodici i najavljuje novi zakon o policiji kojim će biti ojačan i sektor unutrašnje kontrole, kako bi mogla da se dobijaju veća ovlašćenja za sprovođenje kontrola. Profesor dr. Jasmina Vujić, predsednik političkog saveta i član predsedništva Dveri. Prva žena dekan katedre za nuklearni inženjering na jednom od 10 najboljih i najcenjenijih fakulteta u Americi, na Kalifornijskom univerzitetu u Berkliju. Nakon dekanske pozicije Jasmina je ostala redovan profesor na fakultetu, dok je ujedno radila na osnivanju Centra za nuklearna istraživanja. Jasmina je potpredsednik Tesla memorialnog udruženja u Njujorku. Jasmina Vujić je nekadašnji naučni saradnik Instituta za nuklearne nauke Vinča. Balša Božović, predsednik gradskog odbora Demokratske stranke Beograd, poslanik Demokratske stranke u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Član je Demokratske stranke od 2004. godine, predsednik Demokratske omladine od juna 2009. Gradski odbornik u Skupštini grada Beograda od 2008. do 2012. Bio je zamenik šefa poslaničkog kluba Demokratske stranke u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Bio je generalni sekretar Demokratske stranke. Za predsednika gradskog odbora Demokratske stranke Beograd izabran je na neposrednim izborima održanim 8. juna 2013. i 18. oktobra 2014. Na parlamentarnim izborima 16. marta 2014. godine izabran je za poslanika. Dobro veče i dobrodošli u Srbiju Realno. Dobro veče. Evo, na samom početku, budući da je ovo prvo izdanje emisije o 2016. godini, da vam čestitam praznike, da vam poželim sve najlepše i nadam se da ste stigli malo da se odmorite tokom ovih nekoliko dana. Hvala i vama, srećna nova godina i božićni praznici i vama i svim građanima Srbije i glavnog grada. Hvala. I sa moje strane isto, prvo božićni praznici, pa onda nova godina. Hvala najlepše i u moje ime i u ime gledalaca emisije Srbija Realno. Evo da krenemo od toga, šta je po vama obeležilo 2015. godinu? Pa to možemo da gledamo lokalno i globalno. Lokalno, baš što se mene tiče, zato što sam imala veliki udeo u tome, jeste sprečena prodaja Telekoma. To je svakako migrantska kriza, jer nam je pokazala u suštini da Evropska unija nije baš unija bez granica za sve, nego su imali podignute zidove i tako dalje. Terorizam je nešto što je označilo ovu godinu, a što se tiče, opet vraćamo se u Srbiju, to je potpuna cenzura u medijima, potpuna blokada pristupa drugog mišljenja, naročito medijima sa nacionalnom frekvencijom, i nedostatak ikakvog pravca, odnosno nacionalnog programa kojim Srbija treba da ide. Evo, kada smo još kod Srbije, da pomenemo i da su krajem decembra, odnosno 14. decembra, otvorena prva pregovaračka poglavlja. Opet, s druge strane, pomenuli ste i jasna je već ideologija Dveri zajedno, odnosno u koaliciji sa DSS-om. Što se toga tiče, da li smatrate da to je zaista ispravan put? Pa, u smislu da... kao što ste videli, ja to nisam pomenula, jer ne smatram da je to ikakva revolucija koja se desila Srbiji u zadnjih 200 godina. Znači, to je samo jedna omča oko našeg vrata, jer i predsednik Nikolić je rekao da u okviru tog poglavlja 35 nas čekaju mnoge zamke. Naravno, poslednje poglavlje je otvoreno kao prvo poglavlje, jer tu treba na kraju da Srbija bude kompletno pritisnuta da da nezavisnost Kosmetu, odnosno takozvanoj državi Kosovo, ili je to prvo pitanje koje se praktično postavlja u tom poglavlju. Znači, od Srbije se traži da učestvuje u svom sopstvenom ubistvu time što će ona sama dozvoliti da nazovi država Kosovo, uđe i u Ujedinjene nacije i bude priznata. Jer ništa drugo nego ti nazovi prijateljski odnosi ne znače, i to nam se govori već praktično zadnjih 15 godina, da moramo da uspostavimo prijateljske, dobrosusedske odnose sa državom, što niko neće da kaže. Znači, i s jedne strane, niko ne sme, bilo iz prethodnih ili sadašnjeg režima, da to jasno kaže narodu, niti ambasadori, odnosno zvaničnici u Briselu, koje
prema onome što kaže i Vaclav Klaus i što kaže Miloš Zeman, predstavljaju novi CK komunističke partije, je li tako, Nove Evrope, gde praktično grupa ljudi koju niko nije izabrao odlučuje o tome šta će da se radi sa milionima i milionima ljudi i njihovih sudbina. Znači, ono što Dveri u koaliciji sa Demokratskom strankom Srbije traže jeste referendum. Znači, niko od 2001. godine praktično nije narod pitao šta narod želi, kuda želimo da idemo, jer Srbija je uvek na raskršću između istoka i zapada. Od Svetog Save koji je rekao Srbija je zapad istoku, istok zapadu, mi nikako da se odlučimo gde smo. Znači, sada je došlo krajnje vreme da na kraju kažemo koji je naš nacionalni program, koji je to pravac kojim trebamo da idemo, kako da zaštitimo ovo što nam je ostalo. Ja tvrdim da nismo sprečili prodaju Telekoma, a tu smo imali sa jedne strane fantastičnu, da kažem, koaliciju između stručne javnosti, prvo Akademije inženjerskih nauka Srbije koja je još u februaru donela svoje mišljenje koje je bilo poslato svim relevantnim ministarstvima, predsedniku vlade, predsedniku države koji nisu odgovorili. Znači, stručnjaci su pozvali sve njih i rekli izvolite, mi želimo da prodiskutujemo ovo, dođite nam na crtu, što sam ja ponovila i u nedelji kad je odluka donošena predsedniku vlade Vučiću, dođite stručnjacima na crtu da vidimo zbog čega treba ili ne treba prodavati Telekom. Znači, to je bilo najvažnije pitanje, da je Telekom prodat, što ja kažem, bili smo na ivici provalije i samo je malo trebalo da skočimo u tu provaliju. EPS bi bio prodat odmah posle toga, onda imamo poštu, onda imamo železnice koje se već cepaju na četiri dela, znači od Srbije ne bi ostalo ništa. Zato mi je drago što je to sprečeno. Tu je bila, znači, stručna javnost, sa druge strane tu su bili sindikati Telekoma sa kojima smo sarađivali i tu je bila opozicija kao što su DS i Dveri koji su prošpartali Srbiju govoreći zašto ne treba da se prodaje Telekom. Da li zaista smatrate da je sprečavanje prodaje Telekoma nešto što će da spreči prodaju navedenog, eto, kao primer? Pa evo da vam kažem jedan primer od juče. Znači, ministar Ljajić, koji je resorni ministar za telekomunikacije takođe, o kojima, nažalost, vrlo malo zna, je izjavio da eto, Telekom sada treba da se reformiše zato što VIP ima 900 zaposlenih, a Telekom ima 9000 samo u Srbiji. Znači, to očigledno meni kaže da on pojma nema šta je to VIP, a šta je to Telekom. Da VIP, koji je mobilna telefonija, koristi infrastrukturu Telekomovu, koju VIP nema. I za to praktično to dobija besplatno. Telekom ima infrastrukturu, ima mreže, ima rutere, ima sve ono što ne sme da se proda i po našim zakonima. Znači, on mora da ima ljude koji idu na teren i koji to rade. Reforma Telekoma mora da se obavi na taj način da se smanji uticaj politike na javna preduzeća. Znači, to je ono zašto smo se mi borili. Telekom ne sme da se proda, jer kao što je izašlo pre neki dan, to je jedno od najprofitalnijih preduzeća, što ja zovem Zlatna koka, koju su hteli da prodaju za užinu, ili Srebrnina, što je predsednik vlade pomenuo u svom saopštenju za medije jedno 10 puta, gde je nazvao stručnjake, gde sam ja takođe, neznalicama, nazvao ih je onima koji su obarali cenu Telekoma i koji, nažalost, smatraju da je Telekom Srebrnina, a Telekom to nije. Ja tvrdim da Telekom to jeste, da je to i strategijski i bezbednosno kompanija koju moramo da zadržimo u našim rukama. Kao što je zemljište. Znači, imamo, samo da pomenem nekoliko stvari, brutalna privatizacija je oštetila ovu zemlju. Mi prvenstveno moramo da očuvamo vode, hranu, plodno zemljište, energetiku i telekomunikacioni sistem. Znači, bez toga jedna zemlja kao nezavisna zemlja ne može da postoji. Govorit ćemo još o tome. Evo, gospodine Božoviću, šta je vama obeležilo 2015. godinu? Pa sasvim sigurno je obeležilo dalje siromašenje građana Srbije, dalje siromašenje srednje klase u Srbiji, prosvetnih i zdravstvenih radnika, vojnika, policajaca, sudija, rudara, svih onih koji nekako čine tu srednju ili bi trebalo da predstavljaju srednju klasu u Srbiji. To je smanjenje penzija,
protivustavno. To obeležilo je 2015. godinu smanjenje i plata prosvetnim i zdravstvenim radnicima. Obeležilo je dosta toga što je uticalo na potpuno dezavuisanje pravne države i vladavine prava u Srbiji, kao što su zakon o ozakonjenju, gde vi navodno donosite zakon da bi neko legalizovao svoj nelegalni krov nad glavom, a zapravo to radite zbog desetina i stotine hiljada kvadrata na najatraktivnijim pozicijama po Srbiji i Beogradu, kako bi popustima ogromnim koji taj zakon zapravo predviđa omogućili da taj novac u džep zadrže oni koji danas predstavljaju tajkune u Srbiji. Sigurno je obeležilo to otimanje poljoprivrednog zemljišta prve, druge i treće kategorije. Dakle, to je najplodnije zemljište u Srbiji. To je jedino što Srbija ima. Ona danas nema ni gas, nema naftu, nema zlato. Srbija ima poljoprivredno zemljište, koje je negde bilo jedini izvor prihoda porodica koje su od njega živele. Danas ovim zakonom omogućava samo pravnim licima, ali ne i fizičkim, koji su do sada to mogli. Da to zemljište je, dakle, 30% najplodnijeg zemljišta u Vojvodini, naravno i u užem delu Srbije, pribave oni koji za to mogu da s jedne strane plate, a s druge strane koji su veoma bliski sa predstavnicima danas vlade Republike Srbije. Da budemo otvoreni i direktniji, zakon je pisan za tenisa, dakle to je to su tajkuni koji danas pokušavaju da od Srbije otmu ono što je najvrednije u jednoj rečenici. Isto tako je tu bio i zakon o planiranju i izgradnji, lex specialis u Beogradu na vodi, pola centra Beograda se predalo u ruke i zemljište vredno milijardu evra gospodinu Alabaru, odnosno strateškom partneru. Evo, u vašem saopštenju stoji da će DS nakon narednih izbora da stavi van snage lex specialis o izgradnji Beograda na vodi i da će biti stavljeni međudržavni ugovor između Srbije i Ujedinjenih Arapskih Emirata. Pa, znate kako, i lično sam podneo krivičnu prijavu protiv ministarke Zorane Mihajlović i NN lica zbog tog zajedničkog kriminalnog poduhvata. 68% ima strateški partner Srpske napredne stranke u tom zajedničkom preduzeću, svega 32% ima Srbija. To je nesrazmerno ulaganjima države Srbije i zemljištu od milijardu evra i mnogim drugim kreditima koje će Srbija morati da podigne da bi neko sebi izgradio tamo hotel, shopping mall, kafanu. Mi smatramo da je to protiv interesa ne samo Beograda nego i Srbije, jer to svi građani Srbije plaćaju, ne samo Beograđani. Ne samo da ćemo staviti van snage lex specialis, i ne samo da ćemo staviti van snage među državni sporazum između Srbije i Ujedinjenih Arapskih Emirata, već i zakon o smanjenju penzija. Mi ćemo vratiti penzije i to je negde predizborno obećanje Demokratske stranke. Mi smo to uradili 2000. godine kada smo posle 5. oktobra uspeli da promenimo klimu u Srbiji i tada smo za ostale penzije vraćali, dakle nije nam prvi put, to ćemo uraditi opet i vratit ćemo, odnosno povećati plate prosvetnim i zdravstvenim radnicima. Mi smatramo da ne može danas prosečni građanin Srbije da plaća iz svog džepa nesposobnost vlade Republike Srbije. I iz tog razloga se zalažemo da ljudi u Srbiji mogu da žive od svojih penzija, od svojih plata. Da mogu da dođu do svog radnog mesta. A tamo gde ćemo mi praviti uštede, to je sasvim sigurno kada je na delu trošenje iz javne uprave, odnosno tamo gde vlada Republike Srbije iz godine u godinu povećava troškove. Znači, gde će biti uštede? Isključivo kada je u pitanju državna uprava. Preko 90 milijardi dinara je ovim budžetom za 2016. predviđeno da se troši bez bilo kakve transparentnosti, a to je novac građana Srbije, dok s druge strane vi štedite navodno na platama i penzijama. Danas prosvetni i zdravstveni radnici ne mogu od svoje plate porodicu ni jednom mesečno da izvedu na ručak. A zamislite kako njihove kolege žive u inostranstvu. I kako onda da ih zadržimo u Srbiji? Ko će sutra da leči građane Srbije? Ko će sutra da uči i podučava našu decu? Ali kada mi najbolje prosvetni i zdravstveni radnike kada demokratska stranka bila na vlasti. Zar prosvetni radnici nisu imali identične probleme kada je demokratska stranka bila na vlasti? Pa evo, to možemo da ih pitamo i, kako vam kažem, plate koje su smanjene nisu smanjivane tada. Ja ću vas podsjetiti da su tada plate u zdravstvu i prosveti bile mnogo veće, to možete da pitate i njih. Bilo je i tada problema,
ali nikada nismo dozvolili da teret nekih reformi bude na njihovim i onako malim i tankim novčanicima. Dakle, veoma je važno da taj teret rasporedimo tamo gde Srbija može da uštedi. Mi imamo direktore javnih preduzeća sa desetinama hiljada evra primanja, a s druge strane imate nekog ko ne može da sastavi od 1. do 30. mesecu, jer penzioner prosečan u Srbiji ne zna da li ujutro kupi hleb ili lek. Dakle, danas je takvo stanje. Danas imate 55% nezaposlenih mladih u Srbiji. Šta mi s njima da radimo? Kakva je to poruka tom mladom svetu koji je završio neke škole? I zato se mi zalažemo da svako ko je završio višu, visoku, magistrirao, doktorirao, da dobije siguran posao, makar priliku za zaposlenje u Srbiji, jer ćemo u suprotnom za jedno desetak, 20 godina postati društvo, kako vam kažem, ogorčenih i starih ljudi i jednostavno više mlad svet neće živeti ovde. I bežaće u neke druge zemlje i tražiće i vezivaće svoju sudbinu za neke bolje prostore. Ono što je za nas veoma takođe važno jeste da pomenemo i to da je mnogo toga lošeg urađeno od strane vlade i da su mnogi zakoni koji su doneseni u 2016. godini, 2015. pardon, i usvajani, zapravo mnogo osiromašili građane koji i onako nisu živeli dobro. Mi smo iz tog razloga doneli predizborni program. Mi smo predložili zbog čega ne treba 127 miliona evra u budžetu da bude predviđeno na novo kadrovsko zapošljavanje Srpske napredne stranke i njihovih kadrova, već da manje od 100 miliona evra uložimo da bi zaposlili mlade koji su nezaposleni u Srbiji. Time ćemo pomoći i njihovim bakama i dekama, koji ne moraju da te penzije i onako male i smanjene izdvajaju za njih. Time ćemo pomoći njihovim roditeljima, koji ne mogu da prežive od svoje plate. I tako ćemo pomoći da porodične neke vrednosti u Srbiji zažive. Jer mi danas imamo nasilje u porodici, mi danas imamo, dakle, potpuno izvrnut sistem vrednosti, upravo zbog toga što ljudi u Srbiji, porodice, ne mogu da izdrže finansijski, da plate grejanje, ne mogu da plate struju, ne mogu da plate osnovne životne namirnice koje su iz meseca u mesec sve skuplje i skuplje. I mi danas imamo jednu Srbiju gde ne postoji zapravo srednja klasa, gde imate 99% siromašnih i samo 1% bogatih. Koliko čujem, vi ste se već spremili za izbore uveliko. Jel smatrate da je propust što nije došlo do vanrednih parlamentarnih izbora 2015? Pa, 2016. ili 15. 15. pošto su bili najavljivani cijele prošle godine. Smatram da je propust. Smatram da je štete i što neće doći u 2016. i ukoliko je opet negde verodostojno ono što je rekao premijer Srbije. Zato što smatram da bez obzira da li to nešto odgovara vlast ili opoziciji, to nije uopšte tema. Tema je da li to odgovara i da li to dobro za građane. Pa dobro za građane u ovom trenutku. Mislim da je dobro za građane zato što građani svaki put na izborima imaju priliku da kažu da li su zadovoljni svojim životom. I smatram da obećanje da će se 1. januara 2016. živjeti bolje, kao što je dala Srpska napredna stranka, i vi sami znate da je to neistina. I vi ne živite bolje od 1. januara 2016. I to je suština. Dakle, ovde je providno delo u pitanju, gde vi konstantno pomerate tu granicu 2013. 2014. 2015. Evo sad je 1. januar 2016. To je uvreda za ljude u Srbiji koji ne mogu da plate svoje račune. I hoću da vam kažem da je ono što je veoma važno za nas jeste da možemo da omogućimo pristojan život. U skladu s onim što imamo. Ako imamo najplodniju zemlju u Evropi, pa zašto da je dajemo nekom strancu? Ako imamo mogućnost da uštedimo na propalim projektima i propalim javnim preduzećima, hajde onda da ne maltretiramo ljude koji onako jedva preživljavaju se. Evo što vi kažete kad je reč o izborima? Pod jedan, da je predsednik vlade mislio da može da dobije te izbore, on bi ih raspisao. Znači, on je podizao tenziju, kao što znate, da bi u jednom momentu rekao neće biti izbora. Što znači da se uplašio. S druge strane, on mora da ima pokrajinske i lokalne izbore koji će biti najverovatnije u aprilu. Da li će i republički biti, to će da se vidi, ali ja mislim da će biti i da moramo da se spremamo za to. Sa druge strane, samo da pomenem, ono što će Dveri u koaliciji sa DSS-om prvo da raskinu, to je briselski sporazum
To je sporazum o pridruživanju koji je Đelić potpisao 2008. godine, koji je doveo do sve ove katastrofe koju imamo sada, zato što su skinute carine, zato što je omogućeno da se multinacionalnim kompanijama otvori naše tržište, da roba, prvo nekvalitetna, jeftina, je li tako, naročito hrana, uvoz, dođe ovde, što je dodatno uništilo i ovu jadnu poljoprivredu koju smo imali, kao i privredu u celini, jer sada u Srbiji ništa ne radi. Ako odete u bilo koju prodavnicu, nećete naći skoro ni jedan artikl koji je domaće proizvodnje i to je katastrofa. Isto tako što se tiče Beograda na vodi, znamo da je to jedna obična prevara, da lex specialis je samo napravljen zbog toga da bi se zaobišao zakon. Isto tako, što se tiče samog pridruživanja Evropskoj uniji, mora da, taj proces da se zaustavi, jer mi smo u tom procesu već 15 godina. Tek je otvoreno jedno poglavlje, ako sa tim nastavimo ovim tempom, znači verovatno do 2200 i neke godine ćemo otvoriti zadnje poglavlje. I nije to najveći problem. Problem je što je od Evrope koja je, odnosno Evropske unije koja je različita od Evrope, mi smo u Evropi, ali nismo u Evropskoj uniji, koja je zamišljena možda kao neka idealna celina gde nema granica, gde postoje ljudska prava, gde svi su ravnopravni, sad se to pretvorilo u nešto praktično, imate evo od jutros, da Švedska zatvara svoje granice, da Austrija zatvara svoje granice, da Nemačka takođe, znači od Šengena više nema ništa, od te Evropske unije nema ništa, znači čim je došlo do malih poremećaja, prvo ekonomskih, finansijskih, jer znamo da je u svetu vrlo velika finansijska kriza, došli su migranti, možemo i o tome da diskutujemo, odmah je svaka od tih država članica počela da brani svoje sopstvene interese. I to dovodi do trzavice u Evropskoj uniji, što prema, na primjer, u Velikoj Britaniji će biti referendum o tome da li će se pridružiti Evropskoj uniji ili ne. Znači, oni ne žele, ako to nisu njihovi uslovi, da uđu u to. Island je zaustavio ulazak u Evropsku uniju, jednostavno su rekli nama to ne treba. Ovde šta se dešava, pošto vidimo da je porodica u strašnim, ogromnim problemima, znači od toga šta Dveri predlažu, uvek je porodica na prvom mestu i od toga moramo da polazimo. Uvek je porodica sa decom na prvom mestu, znači treba njima pomoći, trudnicama, drugo, treće dece, u Srbiji vlada bela kuga, nažalost. Ono što ja vidim i ovih mladih što ima, 50% je nezaposlenih, znači mi ćemo primiti migrante, što Vulin kaže, mi ćemo dati smeštaj migrantima, mi ćemo ih pomoći finansijski, dok istovremeno desetine hiljada mladih odlaze u inostranstvo trbuhom za kruhom. I to onih najobrazovanijih koje ja dočekujem na onoj drugoj strani i radim sa njima da se ne bi potpuno odrodili, da tako kažem, da se 1% vrati. To je ono na čemu ja lično radim, a takođe i patriotske stranke. Znači da ta mladost, da ta pamet koja se rasula po celom svetu, koja je otišla da izgrađuje tuđe zemlje, se vrati ovde, preuzme funkcije od ovih recikliranih političara, mislim i ovaj sadašnji režim je bio i sa Miloševićem u vlasti, znači ja tu ne vidim nikog novog, sem onih koji nikada nisu bili u vlasti, kao što su Dveri. Znači, u tom slučaju, evo, ja sam održala u Nišu pre nekoliko dana tribinu, a pre toga u Knjaževcu, na temu otići ili ostati. Bilo je ogromno interesovanje u Knjaževcu, nastavnik srednje škole, odnosno gimnazije koji me je pozvao, napravio je malu anketu među đacima. I šta većina kaže? Srednje škole. Šta kaže? Samo 2% će ostati tu lokalno, 17% hoće da odu do Niša ili možda do Beograda da studiraju, a ostatak, znači 64% hoće samo da odu iz ove zemlje da se nikada ne vrate. A s druge strane, mi smo napravili od naših izvanrednih studenata koji su došli do dva svetska, ja mislim da su ta dva na prvom mestu, i ako hoćete Šangajska lista ili bilo koja, Berkeley na kome ja radim i Stanford, napravili su 2003. anketu među 400 mladih našeg porekla u Sjedinjenim Američkim Državama i Kanadi koji su došli da studiraju.
Jedna trećina su već imali doktorate ili su radili na doktoratima, jedna trećina je imala magistrature, jedna trećina je već imala doktorate. U Silicijumskoj dolini, gde sam i ja, mi smo osnovali udruženje naših elektroinženjera, kojih ima 1000 tamo. Znači, ja sam osnivač i predsednik tog udruženja. Znate koja je to snaga? Mi smo za Telekom, za nedelju dana u junu ja sam skupila 210 potpisa protiv prodaje Telekoma, od toga 24 akademika, 129 doktora nauka i 60 profesora univerziteta. To je snaga koju ovaj režim ne vidi. Njima to ne treba. Kod nas su isplivali Šojići. Lane Gutović reče pre neki dan, kaže, Šojić, on je bio mali lopovčić u malom preduzeću negde unutrašnjosti, kao je WC, toalet papir i tako dalje, pa je on došao u parlament. Sad je pitanje, da li se to Šojić uzdigao? Jer smo se svi mi spustili. Nažalost, ovde je došlo do toga da se pamet, stručnost, znanje ne ceni, da imamo one koji nisu videli univerzitet, koji su kupili diplome, koji sada vode javna preduzeća, koji naređuju šta inženjeri da rade. Znači, to je put za propast. Kori Udovički... Dobro, DSS i Dveri... Već 3-4 godine reformiše javna preduzeća, nije još ništa uradila. Istupat ćete zajedno kao koalicija na izborima. Jeste, znači, sporazum je već napravljen. Sledeće godine, čim prođe ovaj haos, trebalo je sutra da bude, ali zbog nevremena, odloženo je za početak sledeće nedelje, javno će biti potpisan koalicioni sporazum, to je predizborni koalicioni sporazum, znači Dveri, DSS kao patriotski blok, će nastupati zajedno. Već nastupaju zajedno u toku protekle godine, znači tačno pre godinu dana na Božić je dat takozvani božićni proglas koje su ove dve stranke se, da kažem, družile. Samo ću kratko reći šta taj božićni proglas je nosio i gde su se one saglasile. Prvo, uređenje Srbije kao pravne države zasnovane na demokratskim načinima. Tu se potpuno slažemo. Ali tu je istovremeno i sledeće, poboljšanje uslova života običnim građanima. Znači, cilj je da ti građani imaju posao da rade. A oni ne mogu da imaju posao ako su sva preduzeća ubijena, ako su ona prodata mafijašima za 3 marke, šta beše, one 3 šećerane su otišla, da ne govorim za dalje. Čujemo dalje. Od sledećih je odlučno protivljenje daljim evrointegracijama Srbije, to sam rekla i koji su razlozi. Srpske integracije, znači tu ulazi Republika Srpska, ulazi i Crna Gora, odnosno srpski deo Crne Gore, sprečavanje ulaska Srbije u NATO. Mi vidimo sada, Momir Bulatović je imao jedan intervju gde je rekao da je Milo Đukanović debelo ucenjen da bi gurnuo Crnu Goru u NATO. Znači, da li mi treba, a to je moja oblast, ja znam tačno koliko je municije sa osiromašnim uranijumom bačeno ovde, naročito na Kosovo, Kosmet, koliko je kancerogenih oboljenja u Srbiji, to je isto moja oblast, znači primjena toga. Da li mi treba da budemo deo koalicije koja je upravo u momentu kad je izgubila smisao posle raspada Sovjetskog saveza, je li tako? To je bila odbrambeni savez protiv Sovjetskog saveza. Na nama u Bosni i ovde su oni redefinisali svoju ulogu previše od 15 godina od odbrambene u ofanzivni savez koji sada može da uđe u bilo koju zemlju pod bilo kojim razlogom i da bombarduje. Vidimo šta se desilo na severu Afrike, vidimo šta se desilo u Afganistanu. Da li mi treba naše mlade ljude da šaljemo za nečije tuđe interese da rade ovo što se radi od Libije, Iraka, Afganistana, Sirije sada? Dobro. To nećemo. Evo samo još... kratku pauzu, gospodinu Božoviću, jeste, što je pitno, još pa ćemo se vratiti na program. Naravno, samo trenutak da čujem gospodinu Božoviću. Vraćamo se mi na program, nemojte da ga odlažete. Htela sam da pitam, gospodin Stefanović, Borko Stefanović, napuštajući Demokratsku stranku, rekao, žao mi je što pored svih pokuša da programski ideološki promenim DS zajedno sa ljudima koji me podržavaju, nisam u tome uspeo. Demokratska stranka nije želala da se promeni duh u vremenu kojem živimo. Šta je ovo značilo? Na što se to odnosi? Šta je on to hteo da promeni, a Demokratska stranka za to nije imala sluha? Mislim, mene zaista čudi, zato što je dosta toga iz njegovog predloga ili njegovih predloga
uvršteno upravo u predizborni program Demokratske stranke, ali meni je upravo i Demokratskoj stranci žao što je on odlučio da u predizbornoj godini izađe iz Demokratske stranke. O razlozima zaista ne znam mnogo, ali zato je to možda bolje pitanje negde za njega. Ali mnoge stranke su nastale iz Demokratske stranke, većina danas opozicionih demokratskih stranaka, između ostalog i DSS. I nije, kako vam kažem, to prvi put da se dešava. Različiti su u vremenu u koje je bilo iza nas interesi tu bili, ali Demokratska stranka je sasvim sigurno ostala okosnica koja jeste proevropska, koja je u tome uvek bila dominantna i imala najveće rezultate. I Demokratska stranka će sasvim sigurno predvoditi opoziciju koja će biti protiv vlade Aleksandra Vučića i svega onoga što je zapravo urađeno građanima Srbije. Jednom prilikom sam izjavio da ne postoji poligraf u Srbiji koji može da ispravi tu nepravdu učinjenu građanima u 2015. i 2014. godini. I dalje stojim naravno iza toga. Jer smatram da je sve postala negde šarena laž. Sve je prvi put u istoriji, sve je prvi put od kada je moderne srpske države. Prvi put smo evo imali sneg, pretpostavljam, ove godine. Prvi put je duvala košava ove godine. Prvi put smo, ne znam, imali tolike elementarne nepogode. Prvi put ovo, prvi put ono. Dakle, smatram da je mnogo izgovora, a građani žive sve gore i gore. A kako će Demokratska stranka sada da ubedi građane da treba da glasaju za njih nakon prilike koju su imali? Mi isključivo govorimo, počevi nekako iz svog ugla gledajući, naravno i iz ugla svojih kolega, isključivo govorimo u ime ljudi i u ime onih koji su danas obespravljeni u Srbiji. Mi se zalažemo za jaku srednju klasu, kako bi uspeli da napravimo neki balans u zemlji, ne samo da jedna grupa oko premijera živi dobro, uključujući i gradonačelnika Beograda i njegove kumove i prijatelje i rodbinu, već isključivo da građani budu ti koji će biti nosioci sistema u Srbiji, ekonomskog stup kada je u pitanju i poreska politika i koji će naravno biti toliko jaki da ćemo od novca prikupljenog od poreza moći da finansiramo i one najsiromašnije, a naravno da ćemo progresivno oporezivati one najbogatije. I mi želimo tu nepravdu da zaista potpuno iskorenimo i želimo da se obratimo onim mladim ljudima koji danas nemaju posao, onim profesorima i nastavnicima i onim zdravstvenim radnicima koji beže glavom iz ozira. Jednom je vaša koleginica, samo da znate, rekla jednom prilikom u Skupštini, da znaš šta, Balša, kada govoriš, nemoj da izgubiš iz vida da ja mogu, pobegla bih iz Srbije. A to ne mogu, jer nemam tu opciju. E, nemojte da zaboravite da pričate u ime ljudi, u ime građana, jer ja sam prva koja bi otišla iz ove zemlje da mogu. I hoću da vam kažem da se zaista trudimo da sve greške koje smo imali u prošlosti smo ispravili, da iz njih smo mnogo naučili i da sada sa jednim kredibilnim predizbornim programom na kojima je radilo 300 ljudi, na tom programu je radilo 300 ljudi, 80 doktora nauka, sa svim onim idejama koje su imali mnogi stručnjaci u Srbiji, izađemo pred građane i tražimo poverenje iz prostog razloga što smatramo da je to jedini način kako Srbija može da izađe iz krize. I koja je ključna razlika između novog izbornog programa Demokratske stranke i onoga što smo ranije imali prilike da čujemo i vidimo od vas? On je prilagođen ovome što je danas stanje u Srbiji. A to je ivica siromaštva, mnogo se živelo bolje, mnogo je više bilo investicija, mnoge stvari u Srbiji su bile mnogo uređenije. Vi danas imate situaciju kad god bilo ko iz opozicije, ali bilo ko iz opozicije malo ištrči, automatski su politička hapšenja u pitanju, automatski pokušavate da kriminalizujete tog ko priča u ime ljudi, ko se drznuo da napravi protest na kraju ispred Skupštine, kada je u pitanju poljoprivredno zemljište, ko se drznuo da protestuje zajedno s penzionerima, ko je skupio hrabrosti da kaže ne, mi se ne bojimo režima ovog u Srbiji, mi se ne bojimo onih policajaca koji sede sa mitraljezima i nekim mašinkama, mi se ne bojimo tih pretnji, mi želimo i dalje da budemo
tu da govorimo ime ljudi, da hrabrimo ljude, jer danas vlast pokušava da ih uplaši. Vreme je da prestanu građani da strepe. Vreme je da počnu da strepe oni koji danas već četvrtu godinu za redu vladaju u Srbiji. Vraćamo se programu, dakle, ne evrointegracije, borba prave vrednosti, porodica, samo da, da srpske integracije, ne NATO. Znači, nastavit ću na tome, samo da kažem, što se tiče programa, ja bih zaista volao da vidim novi program Demokratske stranke, jer u suštini oni moraju da naprave novi program, pošto im je Vučić preuzeo program, i evrointegracija, i brutalne privatizacije, i svega onoga što se dešavalo u prošlom vremenu, da tako kažem. I samo da dodam da je Vučić pobedio u 2012. na patriotskoj platformi, da bi se okrenuo za 180 stepeni i uradio ono što radi danas, znači upravo suprotno od onoga što je patriotska opcija. A s druge strane imamo Tadića koji je bio u Demokratskoj stranci i Čedu koji su napravili novu koaliciju, tako, i oni smatraju da su oni ta proevropska opoziciona koalicija, tako da ne znam koja će to biti dodatna koalicija. Ali da se vratim na ovo, znači jedno je, rekli smo, zaustavljanje ovih pogubnih evrointegracija koji nam donose nova ucenjivanja, što reče profesor Zec, šargarepa postaje sve kraća, kraća i kraća, a štap postaje sve duži i duži za Srbiju. Znači, treba da pogledamo na istok. Znači, i DSS i Dveri se zalažu za mnogo bolju saradnju sa Ruskom Federacijom, za mnogo bolju saradnju sa zemljama BRICS-a. Mi znamo da od pre 10 godina i sada situacija geopolitički, globalno se drastično promenila u odnosu na istok i na zapad. Znači, vidimo sada da je Kina praktično skoro na prvom mestu po svojoj ekonomiji. Da je Rusija, što se tiče njihove, da kažem, vojne moći, pokazala u Siriji ko sada vuče konce i tako dalje. Znači, onda je pitanje gde Srbija treba da se sada ubaci. Drugo, ekonomski patriotizam. Znači, mora da se napravi koncepcija u kojoj ćemo mi sprečiti ovaj katastrofalni uvoz svega i svačega i pomoći našim preduzećima, maloj privredi, poljoprivredi da stane na noge. Jer je to jedini način na koji mogu naši ljudi, a naročito mladi ljudi, da dobiju posao. Drugo je vođenje kulturne politike koja ima za cilj snaženje nacionalnog identiteta srpskog naroda. Ja dobro pamtim kada je predsednik vlade Vučić posle dobijenih izbora 2012. godine rekao dve stvari. Jedno je rekao moramo da promijenimo sve srpskom narodu, a drugo je moramo da to uradimo brzo. I on to fantastično radi. Znači, on proba da ubije sve ono što je nacionalno, što je srpsko, radeći na antisrpskom programu. Imamo Verbić koji je ministar za obrazovanje i nauku. Nažalost, Ministarstvo za nauku je ugašeno, a imali smo od Đelića do Domazeta katastrofalne ministre za nauku. Znači, i nauka i obrazovanje su svedeni skoro na nulu. Manje od 0,3% se ulaže u nauku. Obrazovanje, mislim sa Bolonjom, koja je nažalost prihvaćena u doba i Demokratske stranke, to je nešto što je uništilo naše jako dobro obrazovanje. Da smo imali dobro obrazovanje, to govore generacije izvanrednih elektroinženjera, da se ograničim samo na njih, koje već 20 i više godina imaju, prođu u inostranstvu, rade u vrhunskim kompanijama od Google i tako dalje, a nemaju mesto ovde. Imam, da završim to, 2003. kad su napravili anketu, 60% tih mladih naših visokoobrazovanih je 2003. želelo da se vrati ovde. Neki su pokušali, mogu da govorim o primerima, došli ovde, udarili u zid. Mi je pravna država, reketiranje. Hteli su da otvore start-up kompanije. Nije im bilo dato. Vratili su se nazad. Znači, taj trend moramo da promenimo. A nacionalna kultura, znači srpski jezik, ćirilica. U vašoj televiziji pogledala sam, vi ne koristite ćirilicu. Da li ima nekog razloga za to? Nema. Znači, to je nešto što je identitet naš, čega ne treba da se stidimo. Ja živim u inostranstvu u Sjedinjenim Američkim Državama 30 godina. Oni upravo cene one koji znaju da cene sebe.
ako mi ne znamo da cenimo sebe, niko nas neće ceniti. Evo da ćemo samo kratko ostatak. I kratko, znači, borba protiv korupcije. Znači, sadašnja vlada je isto istupila sa programom borba protiv korupcije, ali kao i ovo zadnje hapšenje, što se potpuno slažem, to je bilo političko hapšenje. Znači, ništa od kad su došli na vlast nije procesirano. Niko nije osuđen, niko nije otišao zbog korupcije, zbog otimanja društvenih dobara u zatvor. Znači, ono što će Dveri, a i DSS da urade kada dođu na vlast, a ja verujem duboko da je došlo to vreme, jeste da se preispita sve bogaćenje, znači svi tajkuni i od Miškovića i od Kostića i od svih ostalih koji su na taj način dobili s jedne strane društvena dobra, s druge strane potplatili vlast i nastavili da pljačkaju narod. Znači, to su stvari koje moramo da budemo svesni, jer bez toga ova zemlja ide polako preko ivice provalije u ambis. Dobro, pravimo sad ovdje jednu kratku pauzu, idemo sada na reklame i potom nastavimo sa večerašnjom emisijom.